Danas rođendan, mi smo ovde došli da čestitamo, a tortu i nismo poneli, jedan kolačić i ovo ovako u rusku kapu možemo simbolično da počestimo i da malo zaslavi sebi današnji dan. Naravno da nam bude živi zdravi sledećih 100 godina, Srbije i Rusije takođe mnogo, mnogo duže neke vekove. Hvala.